svima, pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo iseći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću je kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično vide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila.
Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Infanzini bananini. Koneka ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu oboljiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Infanzini bananini. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo, sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako, Šta? pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija. Sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela. Ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumarceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je, belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. Šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja.
O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno. Ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. Ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Konačno, normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. Da, klasika je najbolj. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela, treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba, uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno, gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog valjka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću i jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir, ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija, ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. Vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. Vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. Baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još.
Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored špore. A ovo je mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O, da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je spala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop. Sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Hej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? I spalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovde. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezari. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. O, da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno, posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidi šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. O, kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A roza, naravno.
A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. Dakle, napunit ću akvarijum vodom. Voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo sa akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaonik, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje. I loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum.
Bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u mali akvarijum ću staviti roze ligavca. Kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. Da? Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da. Na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da. Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. Da. A sad ću napraviti garderobu. Odlično. Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga. Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo. Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Jo, šta je kod Wednesday? Kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow, ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate šta vole vaše omiljene lutkice? Wow, dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro. Joj, gde smo to mi? Plašim se. Bako vidi. Ne bojte se, vi ste na svemirskom brodu. Dobrodošli u kulinarski izazov. U prvom krugu pripremite za mene tortu. Tortu? Dobro. Ako se ne varam, glavni zadatak je ređati kore i mazati svako od njih belim kremom. Tako će torta sigurno biti sočna. Tako je. Ali tog definitivno nije dovoljno. Dodat ću još bele čokolade. Moram je staviti u šerpu, nakon čega je rastopiti uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. Super, gotovo. Joj, kako vruće. Preliću ovom tečnom čokoladnom tortu, tako da na njoj ne ostane ni jedno prazno mesto. Ovo će biti jako dobro, Bako vidi. Bravo, unuče. A ja ću koristiti običnu čokoladu. Ali naravno ne samo nju. Preko čokolade ide drugi plavi krem. Pogledaj kakva lepa boja.
Jao, šta se dešava? Odakle su ove prskotine? Bako, izvinite, to je umetnost. Kakve veze ja imam s tim? Fuj, ukus je ružan. Dobro, smirite se, izvinio sam se. Dakle, osnova za tortu je gotova. A vreme je da je ukrasim. Imaću neobičnu belu tortu. Nego tortu u obliku rakete. A mi smo u svemiru. Iseći ću ovakve crvene zubiće, tako im će posle stajati raketa. Točnije, iseći ću samo jedan. A posle ću ga klonirati uz pomoć ovog blastera. Ajoj, ne mogu da verujem. Gotovo. Ostaje samo da ih prikačim na raketu. Odlično. Nakon toga treba dodati prozor i dodatne trake. I obavezno treba astronaut. Bez njega nikako ne može. Pogledajte. Završio sam. Bako, šta radite? Šta će vam brokoli? Zato što želim da moja torta bude ne samo ukusna, već i zdrava. A brokoli je veoma zdravo povrće. Osim toga, ako ga pravilno zalepim za tortu, torta će ličiti na zemlju. Pogledajte. Oho, svi ste napravili tako cool torte. Moram i ja nešto da smislim. Tačno, Skittles. Samo ću rasporediti bombone oko torte. Ovako, odlično mi ide. Verujte, to će biti sjajno. U stvari ne, bit će još bolje ako dodam malo vode. O da, kakva lepota. Svaka mi čast. Nije loše. Šta radite tako dugo? Mi smo spremni. Vreme je da izabereš pobednika. Wow! Sve torte izgledaju dobro. Počet ću verovatno sa najzanimljivije. Tortu u obliku rakete nisam još nigde videla. Baš bih volela da pojedem ovog astronauta. Nije loš. Sad ću probati crvenu nogicu. Šta je bilo? Torta je pala, a nisam je ni probala. Pa dobro, trebali ste da je napravite stabilnijom. Sljedeće će biti bakina torta. Ideja je baš cool. Uj, ovaj ukus je užasan. Mrzim brokoli. Ko uopšte dodaje brokoli u tortu? Ostala je samo torta Quentina. Ona izgleda veoma dobro. Nadam se da me ukus neće razočarati. O, da, sjajno. Quentine, čestitam da pobedi. Što? Ja? Pa hvala ti. Cool. Ovog puta želim da popijem nešto ukusno. Napravite mi ukusan koktel. Naravno. Pokušat ću da ga učinim zdravim bez brokolija. Bako, tvoja čaša je vrlo mala. Pogledaj, ovako se to radi. Ma nemaš ti pojma šta su velike čaše. Gledaj ovo. Jao, bitan je ukus. Moj koktel će biti toliko ukusan da će Emily odmah zaboraviti na malu čašu. Dakle, prvo ću samljeti jagode u blenderu. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. Gotovo. Pogledajte kako ovo pire izgleda ukusno. Sipam to u čašu. Zatim idu kupine. Onda kiwi. I pomoranđe. Ukratko pretvorit ću sve voće u koktel. Tako je. A šta je ovo? Zmajevo voće. Nisam ga probala ranije, ali izgleda veoma privlačno. Biće mi kao ukras za čašu.
lepota. A ja ću napraviti svoj koktel od Fante. Ali ne od obične, već od plave. Mislim da će ovoj Fanti savršeno pristajati šećerna vuna. Samo je potrebno potopiti u čaši. Probat ću. O, da, zanimljiv ukus. Ali to nije sve. Dakle, moram otopiti šećer, prethodno dodajući crvenu i plavu boju. A sada sve ovo treba dobro izmešati. Da, tako je. Boja je ekstra. Dalje ovim šećerom treba premazati polukružne kalupe. I posuti ih jestivim šljokicama. Pogledajte kako su lepe. Kada se šećer osuši, moći ću napraviti slatke i veoma lepe kuglice. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Stavit ću kišobran. I to je to. Oho, baš originalno. Znači, ostao sam samo ja. Pa dobro. Sipat ću u čašu Sprite. Da. On će biti osnova za koktel. Moram malo probati. Sjajno. Nije ni čudo što svi toliko vole Sprite. Ali tog nije dovoljno. Sipat ću u tu čašu malo maslinovog ulja. Potrebno je ne za ukus, već za efekat koji ću napraviti uz pomoć pucketavih bombona. Obožavam ih. Pogledajte kako pucaju. Kako glasno. Hajde, odlazite u moju čašu. Wow, to izgleda moćno. Nikad to ne bih probala. Strašno. A ja već hoću barem nešto da probam. Naravno, mi smo spremni. Wow, kokteli izgledaju obećavajuće. Klentine, probat ću prvo tvoj. Kako si uspeo postići ovakav neobičan efekat? Jao, fuj, efekat je lep, ali ukus je užasan. Bako, a šta si ti spremila? Nije loše. Čak imam šta i da jedem. Veoma voćni koktel, svaka čast. Ali najviše me zanima šta je šef Jamie napravio. O, kakve zanimljive kugle. Shvatila sam. Treba ih ubaciti u koktel. Wow, to izgleda jako cool. Ali pre nego ga probam, želim da se sve šećerne kuglice rastope u njemu. Dodat ću još 2. I promešati. Wow, kakva lepa boja. A vreme je da probam. O, da, to je neverovatno. Jamie, čestitam na pobedi. Konačno su primetili moj talenat. Šta će biti sada? Izgleda da ćemo morati nešto pržiti. Da, danas nisam doručkovala, tako da ne bih odbila jaja. To je lako. Čak ni ne možete da zamislite koliko sam ja ispržio u svom životu. Ljuska mi ne treba. Fuj. Šta je ovo? Zašto ništa ne vidim? Gde sam ja? Bako, smiri se, to je samo ljuska. O, da. Već sam se uplašila da neću moći da spremim jaja. Usput, moje jaje će biti tematska. Imam kalup u obliku rakete. Mislim da će to biti veoma simpatično. Plastični kalupi su dosadni. Druga stvar su jestivi. Naprimer, zašto ne iseći neki oblik iz hleba? Onda ga mogu ispržiti zajedno sa jajima. Moje jaje će biti u obliku glave čudovišta. A kao zube koristit ću beli luk. O da, ja sam genije. Ali to nije sve. Frizuru čudovištu ću nacrtati wasabijem.
O, kako zanimljivo. Šta je ovo? Bako, sklonite se. To je moja ideja. Ne zanima me tvoje jelo. A moje jaja su u obliku rakete. Sad ću je učiniti lepšom uz pomoć paradajz paste. A usput, pasta je u tubi, kao u svemiru. Ajoj, kako sam se umorio da mutim ova jaja. Nadam se da su već spremni za prženje. Mislim da je dovoljno. Nešto nedostaje. Izgleda dosadno. Tačno, dodat ću malo crvene i plave boje, koje su također kisele. O, da. Joj, kako kiselo. Ali pogledajte kako se moje jaje promenila. I sam bih pojeo to. Ali tamo je ljuska, fuj. Emily, prijatno. Wow, sve je tako lepo. Sve osim Quentinovih jaja. Oni su sa ljuskom. Ne, to neću ni probati. Da vidimo šta mi je spremio Jamie. To izgleda baš slatko. Zanimljivo. O ne, kako ljuto. Uj, mrzim Belilu. Moram brzo pojesti bakine jaja. Stvarno je dobro. A mislim da ću to pojesti do kraja. Bako, čestitam, ti si pobedila. Odlično jelo. Ja, stvarno? To je super. Hvala, draga. Hvala svima, bilo je ukusno. A vreme je da se vratite kući. Ćao, ćao. Konačno smo kod kuće. O da, ja mogu nastaviti da kuvam. A ja da pletem. I ja imam mnogo posla. I Kija, eto ti. Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Oho, bate u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Ej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe.
Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. Pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. Da, tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sjesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedjet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? Da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. Da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? Uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse. S njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da je okačim? Neka bude ovdje. Da, ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovdje će biti police. Da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. Kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. Kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje? Tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom.
Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O, da. To izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kostore. Treba ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gde ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko delo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme je da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Kija. A maca voli da šeta po krovu. A vidim da si oduševljena, i ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo.
robot mi još nije kuvao. A dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. A dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman. I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina.
Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. Moli se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Moli. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Moli. Svideće joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Moli? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Moli, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo? Samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa.
Neverovatno! To je nerealno! Šefe, ti si pobedio? Da, pobeda je moja. Mol ima odličan ukus.